Ćao svima i dobrodošli u naš novi video i hvala vam što nas gledate i što komentarišete. Hvala i od mene, stvarno baš su ovaj lepi komentari, imali smo i neke storije gde ste nam postavili pitanja i većina su bili pozitivni komentari što se mene tiče, tako da mnogo vam hvala, baš mi znači, uzevši u obzir ono vatreno krštenje posle prvog videa. Bilo je rafal. Da, ovi komentari stvarno baš mnogo znači, hvala vam ljudi. Kažem, nadam se da je period tranzicije prošao, a evo krenuli smo zahvalnošću i mi smo želele da snimimo jedan video o zahvalnosti. Čak sam rekla Mari, možda bi ovaj video, kao na primjer i blamovi, mogu da uđu u seriju. Pošto mislim da zahvalnost sada se razvija prosto na drugi način za 2 mjeseca. Da, u globalu smo zahvalni za neke stvari u životu, ali za neke ove sitnije stvari koje se menjaju, ili ne bih ih nazvala sitnim, nego trenutnim, možda se nekako razviju i menjaju iz mjeseca u mjesec, tako da ako vam se dopada ovaj video, pišite nam da li biste voljeli da s vremena na vrijeme snimimo na šta smo, na čemu smo zahvalne. A sad smo se nekako nadovezale na onaj, o jedan od prethodnih videa gdje ti kažeš da napišeš ono na čemu si zahvalna, da. Tako da evo ne pišemo nego pričamo. Da, ja sam zapisala, imam teze i zapisala sam, ja sam zapisala sve krupne stvari, a u nastavku sitne. Hoćeš da počneš? Ajde, kad si se spremila, ajde, izvoli. Pa, prva stvar na kojoj sam najviše zahvalna u životu jeste to što imam dete, što mi je dete zdravo, što je tako slatko i lepo i pametno i meni naravno najbolje na svijetu, kao i svakoj mami. Ali stvarno sam mnogo srećna što je on baš takav kakav jeste i mnogo me raduje i svaki trenutak s njime me raduje. Raduje me kad provodim vrijeme s njime, kad se igramo, kad učimo nešto novo i bukvalno ništa drugo na svijetu što radim ne može da se poredi sa time kako se osjećam kad sam s njim. Prelepo mi je stvarno, tako da zahvalna sam što i u mom životu i ne mogu uopšte da zamislim. Mislim, ne znam da si ikada o tome razmišljala. To ti možeš da zamisliš kao ono da, dobro, mislim, kod tebe malo bolje, ali kod mene... Ti nisi pravi primjer. Kod mene, na primjer, u kući kad uđete, to je stvarno kao da je atomska bomba pala. Znači, igračke su svuda. Igračke su u dnevnoj sobi, u kuhinji, na trpezarijskom stolu, na trosedu, na krevetu, na prozoru, na svuda. Znači, njegove igračke stvari, knjižice, ovo ono. Kod Mare je sređenije, ali dobro, veća su deca. Jel možda zamisliš ošte da kao sad toga nema u tvojoj kući? Da sad kao, zašto mi, mi smo živjeli tu, muž i ja, u toj kući pre nego što smo dobili sina i tih stvari nije bilo. Jel sad ne mogu da zamislim kao da ne postoji Viktor u našem životu i sam taj prateći program koji ide uz njega, znaš? Jo, ja nemam tripove te vrste, ali imam trip koji moraš priznati jako čudan, a to je a šta bi bilo da me sudbina odvela da sam se udala za nekog drugog i da nisam dobila Đuru, Rosu i Nevu, nego da su to neka druga deca. Znaš, mislim, naravno da bi moja mama ono kao šta lupaš, ali to je, zaista ti to nanese kao neku tugu, jer kao ih rodiš, voliš takve kakve jesu. Ne, ja imam, puno sam trikova, ništa, ne, nastavim. Pa nemam što da nastavim, zahvalna sam na svom sinu, eto, to je. Ja sam svoju decu ostavila za kraj, jer naravno da mi je to najveća zahvalnost u životu, ali počela bi zahvalnošću hvala životu za sve što mi je dodelio. I dobro i loše. Jedino loše zašto nisam zahvalna jeste smrt mog brata, jer to zaista ne mogu da objasnim. Ja sam, i znam, sad ćete pisati u komentarima da sam ovako i onako, ja sam posle toga postala ateista, jer ja ne mogu da objasnim to, kao sve ti život da sa nekom namerom. Ja ne mogu da objasnim da čovjek koji je bio predobar prema svima, koji je živeo u Čikagu, u kom ono sretne Srbine ili Zajčarce i ovaj kaže nemam gde da spavam, moj mi Ilija ga odvede kući da spava kod njega, podeli s njim obrok. Znači, bukvalno je bio primjer hrišćanina u tom smislu. Koliko puta se desilo da prosto neko dođe kod njega spava, nema čime se pokrije, on se pokriva jaknom jer je tom nekom dao da se pokrije. Tako da, mislim, kakav god da je bio, dobar ili loš, ja jednostavno nisam zahvalna na tome što ga više nema. A na svemu ostalom, jer
život je prosto uspon i padovi, nekad mislite da ste ono car sveta, sve vam je potaman, sve je super, nekad ste na dnu i ne znate kako da isplivate iz tih pod znacima navoda, pa isplivate na kraju i budete dobro. Treba samo verovati u sebe, jer kažem vam, minus ova situacija koja mi se desila, tragedija sa bratom, ja mislim da vam život ne dodeli ništa sa čime ne možete da se izborite. Prosto, kad vam kažu, pa kako ćeš ti sa troje dece sama na more, ili kako ćeš ti ovo, kako ćeš nam, ali život mi ih je dao, šta to znači, da treba da se plašim? Ne, nego samo ideš napred. Naravno da se u nekim situacijama neki od nas uplaše, aha, kako ću dalje, kako ću sad, šta ću sad, ali onda, kao što sam rekla malo pre, isplivate, izborite se, uspešno, manje uspešno, ali sve je jedna lekcija za dalje na putu toga da vi nadograđujete sebe i budete jači i bolji za sebe i za svoju decu. Tako da ja sam počela tom zahvalnošću, iako se zaista nalazim u trenutku u života gde nisam car, nego sam malo niže, mislim da prosto život vam da, a vi se borite i to probuđuje tu neku, niste uspavani nego ste borbeni, možda je to čak i potrebno. Tako da eto, to je moja prva zahvalnost. Da, sad kad si govorila o tome da možemo da sve izguramo i da treba na svemu biti zahvalan, ima jedna interesantna žena, možete da zapratite na Instagramu, zove se Brankica Raković, tako ukucajte, nisam sigurna koji je nickname. Pročitala sam, ona je, stvarno ima, lepo piše. Proživjela je zaista težak jedan period u životu, to je mlada žena, imala je karcinom u isto vreme kad je dobila i malo dete. Pre neki dan je napisala jednu rečenicu koja mi stalno, onako, koju ću se truditi da zapamtim zauvek i da je ponovim u teškim trenucima, iako hvala Bogu nisam bila ni u izbliza teškim trenucima kao ona, a to je rečenica: jel se sećaš onda kad ti se činilo da je kraj, a nije bio? E, to znači, kad vam je teško, setite se neke prethodne situacije, možda iz života, kad vam se činilo da je to je smak sveta, nerešiva situacija, ali ste ipak uspeli da je prevazićete i da izađete iz toga. Eto, samo sam trebala da se nadoveže na ovo što se moramo rekla. Da se borimo. E sad, ja sam stavila na ovaj spisak zahvalnosti te neke trivialne stvari, neke stvari koje mi uzimamo zdravo za gotovo. Ja mislim, kad mi pustimo ovaj video, da ću se ja vratiti iz drugog mora, iz Crne Gore. Zahvalna sam na momentima u prirodi, stalno potenciram tu prirodu, ali ljudi, zaista sam zahvalna na tome da ti možeš da nađeš neki mir dok gledaš zalazak sunca, dok gledaš u more, dok gledaš u decu, dok... sad sam decu svrstala u prirodu, ali mislim, to zelenilo nekako mene umiruje i zahvalna sam na tome što sam mogla da odem sa Nevom drugi put na more i da pokupim taj neki mir, jer je septembar i treba nam za sledeću sezonu malo neke pozitivne energije. Meni je na drugom spisku, druga stvar na spisku na kojoj sam zahvalna, to što sam imala priliku da upoznam čoveka koji je tako dobar i koji je u stanju bio da mi pruži neku bezuslovnu, iskrenu ljubav, koja nije bila uslovljena time. Nije bilo ono, voleo bih te da si malo mršavija, ili voleo bih te da si na poslu malo uspešnija, ili voleo bih te da nosiš štikle, ili voleo bih te da si pametnija, ili voleo bih te da si elokventnija. Ne. Imala sam tu sreću da vrlo mlada sretnem čoveka koji je mogao i može i dalje da me voli baš tako kakva jesam, a daleko sam od savršenog u bilo kom smislu. I ta njegova takva ljubav, bezuslovna, mi je mnogo pomogla da izlečim neke svoje traume iz detinjstva, iz tinejdžerskih dana i tako dalje. Tako da mnogo sam zahvalna na tome što sam njega srela i zahvalna sam na tome što
smo uspeli, opet kažem, nismo imali nikakve teške trenutke, preteške, ali neke izazove zajedničke uspeli smo da prevaziđemo i eto, zahvalna sam što sam s njim i dalje. Dobro, ti sve romantično od romantičnih. Pozdrav za Anđelka, stvarno car. Ja sam za kraj ovog videa, mislim kraj imamo još da pričamo, ja imam troje dece, za svaku sam zahvalna posebno. Da. Zahvalna sam na njima. Evo kako, zašto, odnosno evo detaljnije. Na Đurađu sam zahvalna zato što beskrajno me podsjeća u nekim momentima na mog brata i mislim da sam ga dobila u pravom momentu i da se nekako, nazovite to sudbinom ili kako god nečim, mislim da se s razlogom rodio meni prvi dečak, s nekom pravdom, razlogom, minimalnom pravdom, jer imamo istu ginekološkinju i kad sam otišla na ultrazvuk, ja mislim negde u četvrtom, petom mesecu, moj Đurađ je bio isti Ilija. Isti, kao da gledam njegovu sliku. I nekako mislim da postoji neki razlog zašto mi se Đuki rodio prvi. Ne znam, mislim, evo, pričale smo malo pre o tome, toliko sam želela devojčicu, a onda kad dobiješ dečaka, shvatiš da si baš njega takvog želela. Takvog. Na Rosi sam zahvalna zato što je došla kao devojčica posle njega, jer naravno kad imaš mušku onda želiš i ono drugo, bez obzira da li želi dečak, devojčica, sve to. I bez obzira na to što pričaju da su veze majki i sinova mnogo drugačije. Rosu sam dobila, rodila sam ono, šetajuću hrabrost od 7 godina. Nažalost ne mogu da podelim s vama zašto to pričam, jer je veoma lično. Ali rodila sam devojčicu koja sa svojih 7 godina je hrabrija nego mnoge žene mojih godina. I kad shvatite da ste rodili tako posebno stvorenje od koga možete toliko da naučite u životu, onda budete veoma ponosni, ne ponosni na sebe, nego zahvalni što imate takvu osobu. Ja bih bila zahvalna na takvoj osobi u životu, bilo da mi je majka, sestra, drugarica, a eto imam tu privilegiju da mi bude ćerka. Na Nevi sam zahvalna zato što je ona preokret mog života. Dakle, znate celu priču i kako je kanal nastao, prosto nismo je planirali, nismo je želeli tog momenta. Ja sam saznala u 3. mesecu da sam trudna, ali kad sam je rodila, ljudi, to je znači, treba se brinuti o 3 dece. U glavi vam je samo od 3 para patika do 3 ekskurzije, do jednog momenta kad se ožene i udaju. Naravno da razmišljate o tome da ćete im dati sve prema svojim mogućnostima, ali treba obezbediti toj deci neki normalan život. I ona je mene, bukvalno, kad sam je rodila, kao da sam dobila šamar od života. Moja uspavanost se prekinula i neka uljuljkanost i počela sam da grabim i da se manje bojim. I zbog toga sam zahvalna na Nevi. Tako da, eto, to je moja neka, pomešali smo i velike i male zahvalnosti, a za kraj ja samo mogu da vam kažem da ćemo mnogo, mnogo, mnogo vas daviti narednih meseci o roditeljskim temama. Žao mi je. Nije mi žao, zato što je... Ma da je žao, to je strano. Ma da je mi žao, ima da slušate. Tako da je posljednja zahvalnost Marina danas. E, pa baš ti hvala. Kako si ovo sve ispričala, Bože. Prestati da plačeš. Neću prestati da brati ovaj kanal. Što se zove, Ljubu Plačević. Plače svaki video. Ali ima razloga. Da. Evo, moja posljednja zahvalnost je na tome što će mi se ispuniti dugogodišnja želja. To ne znaju ni ljudi iz mog privatnog života, svi neki znaju, neki ne, nisam toliko pričala o tome, nekako mi je bilo lakše da ne govorim. Ali ja sam imala nakon rođenja mog sina 2 spontana pobačaja i nisam, mogu da kažem da sam to podnala mnogo bolje nego što sam mislila da hoću. Valjda je on bio ta moja snaga. A ono na čemu sam zahvalna sada jeste da nakon toga, nakon tih loših događaja će mi se ispuniti eto ta
dugogodišnja želja, to je da ću dobiti jednu devojčicu koja je, hvala Bogu, za sad zdrava. Tako da se baš radujem što se to ovako desilo sve ovo, da ću imati priliku s vama da delim malo više o trudnoći, o celom tom periodu, jer verujem da ima još vas koji ste u istom sosu. I nekako drago mi je, zahvalna sam što nju čekam i zahvalna sam što sam počela ovo da radim. Čini mi se da su te nekako dve stvari baš poklopile. I eto što da vam kažem, neće biti toliko plakanja, bit će malo više zanimljivih tema za sve mame, za buduće roditelje zapravo i tate, naravno, koje to zanima. Kao i tvoj muž koji komentariše sve. Da, moj muž stvarno. On nego za YouTube, to mu je mnogo dugačko, ali zato na Instagramu nas ubija. Eto, bit će i on sigurno uključen kroz neke vlogove ili nešto. Pošto pisali ste da su vam zabavni videi s njim, trudit ću se da ga uključim, ću da vas malo on zabavi, da donesemo malo i muške energije. Može, ljubimo vas, pišite šta vas zanima o trudnoći, šta da vam kažem. Vraćamo se na TV, da, čao. Da, čao.